Najnovije detalje sa lica mesta prenosi vam kao i uvek naša ekipa. Ostanite uz nas jer sledi detaljan izveštaj. Dobrodošli u Estradne vesti. Kao što je bilo očekivano, Aca Lukas priredio je pravi spektakl u Požarevcu, tačnije u diskoteci Madonna. A u to se uverila i naša ekipa koja je bila na licu mesta. Voliš, voliš ti mene kad sam dobar, kad ti ko dam i ruku dodam i kaput ti pridržim, ko malo vode na dlanu držim. Epicentar dobre zabave je proteklog vikenda bila diskoteka Madonna u Požarevcu, gde je nastupio Aca Lukas. Da pravi najbolje žurke svake godine Požarevljani vrlo dobro znaju, te je diskoteka bila ispunjena do poslednjeg mesta. Mi smo sačekali Acu kada je stigao kako bismo porazgovarali sa njim. Iako smo mislili da se to neće dogoditi zbog pandemije, evo na radost brojnih fanova, Aca Lukas, da kažem, ponovo otvara diskoteku Madonna. Pa eto, baš meni zapalo. Pa dobro, nisam, ljudi su se vjerojatno zaželjeli muzike i malo i provode, da im dam. Kako provodiš inače ove letnje dane, obzirom da nema nastupa i ne možemo da putujemo nigde? Pa ja sam bio na moru malo, kući sam sa decom, s Viktorom se igram, sunčamo se, terasi i tako. Nedavno si proslavio sinu rođendan, kako ste se proveli? Pa oni su se proveli super, ja nisam išao nigde. Bilo. A zašto? Pa da. Dede, pa nemoj ja s djecom, šta će? A jača še, a se pozna fani i krvari, tražim zid na glavu, udari. Nizali su se dobro znani hitovi, a publika je sve vreme pevala i igrala ne štedeći dlanove, što u ostalom imate priliku i da vidite. Ne prilazi, ne prilazi, sa mnom u noće odlazi, nikad meni ni devojke, ne vole takve moke. I ovo što za tvoje, sklovište je ovo moje, zato se okreni i ne prilazi. Čudno se proda, kradena su moja kola, zovu deli pola pola, ne lažem te kad ti kažem, istina je da te lažem. Evo, ovaj nastup je, da kažem, ponovno otvaranje diskoteke Madonna, ali mogu da kažem da je zagrevanje za veliki solistički koncert na tašu. Koncerta će biti, sad ću imati u kom obliku i kako će da bude, da će biti on, online ili sve zavisi od ovih mera. Evo sad ovo može da se radi, sad radimo pa vidjet ćemo kako će biti. Ta pandemija napravi da se ništa ne zna unapred, ali koncerta će svakako biti. Moram da pitam, kako je došlo do toga da upravo Aca Lukas probija led? Ne znam. Slučajnost. Neki bi rekli da si hrabar, a neki kažu da si suželao publike, pa eto, zbog toga. Pa ja mislim da su svi počeli da rade. Nisam sigurno da samo ja radim. Da li mislim na solistički koncert? A, solistički koncert ne znam. Pa da oni koji mogu da ga prave, oni ga prave. Svoja pesma je odvora, pesma život moj, i ove čaše od prstola, drugovi moji, dajte njoj, što moja pesma je od vola, a to je
pesma život moj i ove čase okroštene, drugovi moji najdelja. Šta možemo da očekujemo kada je koncert u pitanju, hoće li biti možda neka nova pesma? Biće, biće. Uskoro će biti nova pesma i biće i novi album uskoro i tako. Kada možemo to da očekujemo? Brzo. Hvala puno i naravno vidimo se ako bude dozvoljeno na Tašmajdan. Nadamo se. Nakon ovih kadrova možemo zasigurno reći da nas 29. septembra na Tašmajdanu očekuje zaista najbolja žurka na Balkanu. A za dobar provod u Beogradu proteklog vikenda bio je zadužen Dženan Lončarević. Nešto više o ovome saznajte u priči koja sledi. Hvala ti, suboto uveče, uz tebe rane sve zalečim ja. Hvala ti, do neba druže moj, jer ti si tu da ne ostanem sam. Hvala ti, Bože, što mi čuvaš srce. Prokleto, a tebi hvala, ljubavi što si daleko. Ovo su Beograđani dugo čekali. Naime, Dženan Lončarević nastupio je u prestonici i kao i uvek priredio veče prepuno emocija i romantike, poklanjajući publici najlepše pesme, melodije i stihove. Dženan je poznat po svojim fantastičnim nastupima, kao i velikim hitovima poput Putnička, Cvete beli, Laku noć i mnogim drugim. Iako je bio smanjen kapacitet kluba zbog epidemije virusa, sva mesta su bila popunjena, a Beograđani su se posle duže vremena zabavili i uživali u nastupu svog omiljenog pevača. Pitam te, ima li malo nade, da imam te, najde da me te ukrade. Pitam. Ja sam Dženan Lončarević, veliki pozdrav svim gledalcima DM Sat. Sutra od 20 časova samo na vašoj DM Sat televiziji budite uz moju koleginicu Ivanu Ilić-Labiju i njenu emisiju Lepša strana sveta. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Estradne vesti. Sutra vas čekaju nove priče, a do tada ne menjajte dobre navike, već ostanite uz vašu DM Sat televiziju.